Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za 15. oktobar. Uhapšen je muškarac koji je rano jutro spretio bombom da će se razneti ispred zgrade vlade Srbije. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Beogradu uhapsili su MS starog 39 godina koji je jutro ispred zgrade vlade Srbije sa dve ručne bombe pretio da će ih aktivirati. Još nije poznato koje zahteve je imao bombaš, ali je navodno tražio da razgovara sa pripadnikom policije koji je radio na jednom njegovom slučaju. Policija je o događaju obavestila nadležnog tužioca i nastavlja rad na slučaju. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović izjavio je da je jutros ispred zgrade vlade Srbije u Beogradu profesionalno i dobro izvedena akcija kojom je izbegnuto aktiviranje bombi i ugrožavanje bezbednosti. Vlada Srbije održala je drugu tematsku sednicu sa predstavnicima Svetske banke, na kojoj je premijer Aleksandar Vučić poručio da je njegova želja da Srbija postane moderna, ekonomski uspešna zemlja zadovoljnih građana. Vučić je istakao da je vlada do sada postigla dobre rezultate, ali je neophodno stalno raditi na strateškim ciljevima i najboljim načinima kako da se oni ostvare, saopštila je Kancelarija vlade Srbije za saradnju sa medijima. Regionalna direktorka Svetske banke Ellen Goldstein istakla je da će Svetska banka pružiti svaku pomoć srpskoj vladi. U Crnoj Gori je danas predizborna tišina uoči parlamentarnih izbora i lokalnih u opštinama Budva, Kotor, Andrijevica i Gusinje. Biračka mesta u Crnoj Gori biće otvorena sutra u 7 časova i birači će moći da glasaju do 20 časova. Ove godine birači će prvi put glasati uz pomoć elektronske opreme. Institut za virusologiju, vakcine i serume Torlak je nakon dobijanja sertifikata za vakcine protiv sezonskog gripa od Agencije za lekove počeo isporuku prema zdravstvenim ustanovama širom Srbije. Ove sezone građane Srbije od gripa će štititi vakcina Vaxigrip proizvođača Sanofil Pasteur SA iz Francuske, a poručeno je 248.256 doza, navedeno je u saopštenju. Vakcina koja će biti dostupna u domovima zdravlja je inaktivisana Split vakcina koja osim tipa AH1N1 virusa gripa sadrži tipove AH3N2 i B virusa gripa. Naredne nedelje vakcine će biti distribuirane i po ambulantama Pazovačkog doma zdravlja. Pod sloganom Koliko volim, toliko vredim, Udruženje građana Svi zajedno i Stare Pazove organizuje humanitarni turnir u futsalu kako bi se prikupila novčana sredstva za Janu Andrić neophodna za njeno lečenje. Turnir je počeo danas i trajaće 3 dana. Utakmice se igraju na futsal terenu Jedinstva, a učestvuju 22 ekipe. Kotizacija za timove bila je 3.000 dinara, a ulaznica za publiku je dobrovoljan prilog. Najbolji teniser sveta Novak Đoković neće odbraniti titulu na Mastersu u Šangaju, pošto je danas u polufinalu izgubio od Španca Roberta Bautiste Aguta sa 6-4, 6-4. Meč je trajao 108 minuta, a Španac je do najveće pobede u karijeri i prvog finala na Mastersima došao posle 5 uzastopnih poraza od srpskog tenisera. Svetski broj 1 opet nije bio na svom nivou, mnogo je grešio, slično finalnom meču na US Openu protiv Stanislava Vavrinke. Bio je nervozan, raspravljao se sa sudijom, lomio reket, pa je poraz bio logična posljedica. Sada će izgubiti 640 bodova, pa će njegova prednost u odnosu na Andrija Mareja biti manja od 3000 poena. Sutra umereno do potpuno oblačno i relativno toplo, sa kišom, ponegde sa pljuskovima i grmljavinom. Jutarnja temperatura 13, dnevna 18 stepeni. U ponedeljak i utorak će biti umereno do potpuno oblačno i osetno svežije. Biće uglavnom suvo, ponegde sa slabom kišom. Toliko u ovom izdanju vesti. Vama hvala na pažnji i prijatno uz naš program.